Jedan od najvećih problema sa kojim se suočava Centar za socijalni rad jeste problem vezan za imovinu. Kako bi razrešili situaciju, u centru su pokrenuli postupak popisa imovine kako bi se tačno znalo s čime raspolažuju i kakvom je ona statusu. Upravo ovaj problem je prouzrokovao i krizu u poslovanju prošle godine, kada je račun centra bio u blokadi 10 meseci, a dodatni problem koji otežava funkcionisanje centra jeste i nedovoljan broj zaposlenih. Centar je bio u blokadi iz razloga što je prodata imovina centra bez saglasnosti Republičke direkcije, pa je onda vlasnik lokala zahtevao povraćaj novca. Nakon toga, znači posle 10 meseci, centar je uspeo da izađe iz blokade i u tom smislu, pošto centar znači poseduje određenu imovinu i cilj svega toga jeste da se ta imovina u skladu sa zakonom znači prebaci na grad, urađene su izmene i dopune izveštaja o radu gde je u potpunosti utvrđena imovina centra. Takođe, ono što je značajno za prethodni period jeste da su radnici centra dobili licencu, da je povećan obim posla znatno u odnosu na 2013. godinu i da je započet znači proces licenciranja usluga od strane centra. Inače i dalje sada u ovakvim i početkom 2015. godine centar znatno znači teško obavlja svoju delatnost iz razloga što nedostaje veliki broj radnika, negde oko 20 znači radnika, pritom znači još 3 radnika su otišla u penziju, pa u tom smislu mi sad pokušavamo da dobijemo saglasnost da se zaposle znači radnici kako bi centar nesmetano mogao da obavlja svoju delatnost, a pritom znači izveštaj o radu u odnosu na prethodnu godinu ukazuju na povećan obim posla. U gradskoj upravi koja je osnivač centra ističu da je dobro što je konačno popisana imovina i da se s njom mora upravljati po zakonu i domaćinski. Neophodno je bilo da se utvrdi tačno sa čim centar raspolaže. To je za nas mnogo značajno da se ne bi dešavale stvari koje su se dešavale. Centar ne treba da se bavi nekretninama, preuzimanjem, izdavanjem, prodajem, kupujem i tako dalje, nego treba se bavi oni zašto je formiran, znači socijalnom zaštitom svojih sugrađana. I kad ću istrajiti na ovom, ako treba i naša podrška, naše stručne službe oko uknjiženja i tako dalje, samo da imamo predsednu evidenciju da nam se više ne dešavaju takve stvari, da se otvori predmet od pre 10 ili 12 godina da otežava normalan rad centra. Grad Valjevo je mnogo izdvajao i izdvaja za socijalne davanje. I mi ne tražimo sad neke pohvale, neke dužnosti, ali mi je drago što po prvi put vidimo ovdje u konstatacijama podrške i pomoć grada koliko je to značajno. Ne treba vi nas da hvalite, samo konstatujte i registrujte ono što je fakat. U svakoj prilici ističem koliko pomažemo i šta činimo da pomognemo najugroženiji. I to ipak treba da bude evidentirano i da naši sugrađani koji se to ne dotiče, hvala Bog da nemaju takvih problema, znaju koji napor grad i gradsko rukovodstvo i centar čine da najugroženiji pomogne i da koliko je moguće i amortizujemo i relaksiramo tu veliku socijalnu napetost. Sad je najveći problem, znači taj što centar ne može da smesti nigde nikoga, znači ta lica za koje imaju takve potrebe, jer nema prostora. A prostora nema jer je 20 ili 25 godina vodio politiku da otuđi sve nepokretnosti koje je pribavio preko svojih korisnika potpisivanjem ugovora i da ih zameni za dobijanje recimo stanova za sopstvene potrebe i druge stvari. Opominjali smo pre 15 godina 100 puta, ja lično sam vodio stotine razgovora sa bivšim direktorima, posebno ovom koja se slično zvala, ne mogu sad da setim kako. Niko nije hteo da odustane od toga. Preko republičkog, nisu oni to sami radili, republičko ministarstvo im je dalo podršku da mogu to da rade, da zamenjaju sredstva koje imaju tu za stambeni fond. To je sad uzrokovalo sve te probleme. Poveli smo sudski postupak protiv svog preduzeća, jer nismo više imali nikakve šanse da rešimo slučaj. Naravno, to je na sudu zastarelo, niko nikad nije ništa rešio i evo, posle 15 godina, evo vam situacije, da centar sada kada bih hteo da radi, ja podržavam direktorku mladu i želim sve najbolje, samo hoću da kažem da se vodi računa o tome šta je rađeno u proteklom periodu, prošlo je to pošto je on rečeno skoro bez ikakvih kaznenih mera, nema tu nešto mnogo što direktor smeni pa se onda opet postavi i tako dalje. Nije to neka mera posebna, znači, a učinjene su krupne greške i sad vi nemate gde koga da smestite. Znači, pored jedne stvari da smo dozvolili da se prostor opštine koji je bio za smeštaj nezbrinutih lica 97. i 8. godine privatizuje, da ljudi otkupe to, to je nepojmljivo, je li tako, ali se to desilo, tako je i centar prostor sa kojim je raspolagao, zamenio za druge
nepokretnosti, znači i sada nema, ne može da smesti nigde nikoga. Tako da je jako važno voditi računa šta se u bliskoj prošlosti desilo, da se to ne bi ponovo ponovilo.